A utorak specijalnim letom u London će otputovati veći deo srpskih sportista. Među njima su i naše odbojkašice, a tim povodom ovog jutra moja gošća je Suzana Ćepić. Dobro jutro i dobrodošla i hvala ti prvo što si ovaj slobodan dan iskoristila da dođeš kod nas. Prvo što moram da te pitam, jeste spremni za put i da li postoji ona pozitivna trema kao i kod svih sportista? Pre svega, dobro jutro i vama i hvala što ste me pozvali. Pa treme naravno uvek ima. Vi ste već igrali dva kvalifikacijona turnira u Turskoj i Japanu, učestvovali na Grand Prixu i istovremeno igrali Euroligu, što znači da je ovo za vas bila jedna dosta onako opterećujuća i naporna godina. Pa jeste, imali smo i prethodnih godina isto tako, da kažem, zgusnut period, ali ova godina je specifična jer nismo uspeli na tom prvom kvalifikacijonom turniru da izborimo vizu, nismo ni u Turskoj uspeli to da uradimo, već smo iz trećeg pokušaja to uspeli u Japanu. Ovo su za vas druge olimpijske igre po redu. Koliko vam to učešće na prethodnika, odnosno to iskustvo znači i kakvi su uopšte utisci iz Pekinga? Pa, olakšavajuće okolnosti jer su druge igre u pitanju. Samim tim što prvi put kad smo odlazili tamo nismo bili ni svesni da smo deo cele te priče, te atmosfere i iskreno nismo ni znali šta nas očekuje, ni kako da se ponašamo, ništa bukvalno. Sada je mnogo lakše i mislim da možemo više pažnje da posvetimo takmičenju. Vi u London putujete kao šampionke Evrope. Da li je to prednost ili obaveza da se što bolje pokažete na terenu? Pa dobro, sigurno je prednost što smo šampioni Evrope, ali opet s druge strane naša obaveza da damo maksimum u svakom trenutku. Ono što je zanimljivo, Srbija kada je odbojka u pitanju i u muškoj i ženskoj konkurenciji će imati svoje predstavnike na olimpijskim igrama. Da li tu postoji međusobna podrška i da li i to je jedan vid podstreka za što bolje rezultate? Sigurno da jeste. Mislim da je zaista velika stvar što Srbija učestvuje i sa muškom i sa ženskom ekipom na igrama. Mali broj reprezentacija koji mogu da se pohvale sa tom činjenicom. A kao što si rekla, za nas je veliki podstrek jer znamo da i muška ekipa tamo i međusobno se podržavamo. Već dugo se zna da u timu postoje igračice koje su povređene. Nedavno su se povredile Jovana Brkočević i Tijana Malešević na treningu, međutim one su se vratile u trenažni proces. Kakav je njihov sada status u timu? I da li se uopšte zna koji će sastav biti za put? Pa što se sastava tiče, još uvek ništa nije definisano, to će selektor Terzić obavestiti. Što se tiče Jovane i Tijane, one su krenule lagano sa treninzima, njihov oporavak dosta dobro napreduje, tako da sigurna sam da će biti u mogućnosti da nam pruže podršku i da igraju sa nama. E sad moramo da napomenemo, vi se nalazite u B grupi, da kažemo tako, težoj, gde igrate sa selekcijama Brazila, Kine, Južne Koreje, Turske i Sjedinjenih Američkih Država. Prvi meč igrate već prvog dana sa selekcijom Kine i mnogi smatraju da bi upravo taj meč mogao da odredi dalje tog takmičenja s obzirom da prve četiri ekipe prolaze dalje. Pa jeste, ali opet smatram da je bolje što smo u toj jačoj grupi jer iz iskustva sa prošlih igara, na neki način krenuli smo sa lakšim protivnicama, sa lakšim utakmicama i mislim da nismo krenuli kako treba. Ovako ćemo od starta morati da krenemo maksimalno, da odigramo najbolje što možemo i očekujem da će naša forma da ide uzlaznom putanju. Većina sportista ne voli da priča o očekivanjima pred ovako velika takmičenja i uopšte pred takmičenja, ali ipak moram da te pitan kakve su tvoje očekivanja. Pa ja se iskreno nadam da ćemo mi pre svega odigrati najbolje što možemo, da možemo da ponovimo igre koje su nas krasile prošle sezone. E sad, koji je naš krajnji domet, to ne mogu da pričam. A čim bi ti lično bila zadovoljna? Kojim dometom u Londonu? Pa naravno, želja svih nas jeste medalja, ali mislim da to nije realno obećavati u ovom trenutku. Ništa, hvala ti što si bila naš gost. Mi vam želimo pre svega da vas zdravlje posluži, pošto je to najbitnije. A kako ćete proći, vidjet ćemo. Hvala vam. I srećan vam put. Hvala Suzana još jednom. Bilo je ovo sve o sportu ovog jutra, a vi ostanite uz jutarnji program naše televizije. Prijatno. Nebać.